Ima tamo 8 listova gde može, ja vam garantujem, stranka kada dođe, ona zna samo da popuni one svoje generale. Ime, prezime, datum rođenja i to sve. Inače, kada krene, ono tamo postaje razlog zbog koga tražite, pa onda punomoćnik, pa ovo, pa ono, i onda on normalno traži našu pomoć. I normalno mi smo tu da pomognemo i pored toga što i, kažem, kasnije i odlučujemo o tomu. Znači da vi, osim što prosleđujete advokatima, vi i radite besplatnu pravnu pomoć u smislu pisanja zahteva, dopunjavanja? Tako je, to je naša osnovna funkcija. Pored toga, znači, mi pružamo i usmene pravne savete. Znači, dođe stranka i onda kaže, mogu da pitam to i to, mi ga saslušamo i kažemo mu da imate pravo to, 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 nemate pravo na to, uradite to, to je naš savjet. A sada stranka, da li će prihvatiti ili neće prihvatiti, to je već njihova stvar, ali i naša je da ga upoznamo sa zakonskom osnovom šta i kako treba uraditi. E sad, kažemo, stavljam na strankama da sami odlučuju o tome kako će postupati. Jer imate dosta možda pitanja vezano za izvršenja, pošto to je često veliki problem. Tako je, tako je, tako je. Imamo, evo, baš jutros je bio jedan čovek što se tiče izvršenja, jer dolazi do izvršenja pogotovo kod ovih javnih preduzeća, znači za vodu, za đubre i za ostalo, i onda ljudi to ne shvataju ozbiljno, smatraju, ma šta, nisam ja dobio poziv, ništa nisam, međutim, mi im objašnjamo da na osnovu izvršne isprave izvršitelji mogu da pokrenu taj postupak prema tome, i onda kasnije su, stvarno su sume, su astronomski, kad dođu, oni se ljudi preneraze, ali jednostavno, tako je onda. A to je kolega koji zna sigurno, jer on ima više oko toga. I iz vašeg iskustva ljudi dovoljno znaju o besplatnoj pravnoj pomoći ili mislite da još nije? Znate kako, što se tiče nas i naše gradske uprave, mi smo na sve načine se trudili da obavestimo naše sugrađane da što više znaju o besplatnoj pravnoj pomoći. Kada ovo kažem, prvo na sajtu grada Vranja imate sve objašnjeno o pravnoj pomoći. Znači, tačno tu možete da pročitate koje sve usluge, znači šta pravna pomoć radi, uključujući tu i besplatnu pravnu pomoć. Drugo, na samoj našoj kancelariji službe pravne pomoći obletan je jedan veliki poster na kome piše pravo na besplatnu pravnu pomoć, gde sa svim onim podacima koje možete dobiti, šta u suštini možete tačno da prepoznate, da li ispunjavate ili ne ispunjavate uslove da možete dobiti besplatnu pravnu pomoć. I prema tome i imamo na kraju, ja sam ovde samo i zabeležio, i tako i na ulazu u uslovni centar imate isto takav jedan poster koji vas takođe upućuje da možete da se obratite u službi i da dobijete odgovarajuće pravno tumačenje, eventualno i da ostvarite pravo na besplatnu pravnu pomoć.